pa Marina Abramović ima veoma zavidan rodoslov. Ona vodi poreklo od Romanovih. Jer čuli ste za tu priču da je jedna od ćerki Romanovih preživjela streljanje i bacanje u Krčanu. I onda se njena ćerka obrela na Cetinju tim crnogorsko-ruskim vezama. A odatle i tata Abramović. Pa ne mislite da su je tata i mama Crnogorci. Pa i njen brat Velja koji toliko laje, ja nikako da ga sretnem, da ga išutiram. Oni su Jevreji. I zato ona ima logistiku sa vrha piramide, iz komiteta 300. I sada, ajde da kažemo da to što ona radi, da je to umetnost. Za mnoge nije, ali evo, ja ću biti toliko drzak da to ipak svrstam u umetnost. Ali Marina Abramović nije jedina u svetu koja to radi. A samo je ona carica. Što govori, oni puste da to rade i drugi. Ajde mi da ona ne bude usamljena, pa da kažu, čekaj mi, šta je ovo? Puste oni da se razvije taj konceptualizam, ili kako se to već zove, ali zna se ko je gazdarica konceptualizma. Otud je njen uspeh, ona je od Romanovih, a Romanovi su Jevreji. Samo to, dok ti Rusima dokažeš, ima da ti oteknu bubrezi. Vlada Srbije njoj je uplatila 78 miliona dinara ili u evrima, kad se to podeli sa 117, 666 hiljada evra. Da li je to slučajno? Pa kako slučajno? Ona, kako kažu Piroćanci, brat za brata, siren je za pare. A pošto je Jevrejka, njih novac mnogo interesuje. Lepo je, naravno, vole da su slavni. Ali jebe slavu ako nema love. I tako da... Kako vi vidite to, na primjer, zemlje u kojoj su penzionerima smanjene penzije 10%, pola od tog iznosa da Marini, nije u stvari pola, da nam... Pa dobro. Dobar deo tog iznosa da Marini Abramović. Pa vidim ovo što sam rekao, da je na snazi robovlasnička demokratija. Rob može da živi i na lebu i vodi, a Marina Abramović mora to da dobije. Možda njoj i nije toliko do te love, ali neće da radi za dž. Neće da navikava ljude da radi za dž. Nego imaš da platiš što sam ti došla i što sam ti napravila mega događaj u muzeju na Ušću. Tako da... To je sve tugi jada i mene pitaju ljudi, ono, da se vratim na sam početak, kao, jel mislite da može da dođe da se vrati komunizam? I to me pitao na ulici dvoje, troje ljudi, kao, koji mi je, bre, kako što? Ali kad malo legnem uveče ili ujutru kad se probudim, onda dolazimo na to. Jel šta je, zašto, kako je buknu? Komunizam. Hoćemo da gledamo u Srbiji ili u Evropi. Kako su se obogatili predratni tajkuni na Dedinju? Recimo, otac
koče Koste Popovića, nadrealiste i onda kasne, jel da, ministra spoljnih poslova kod druga Tita. Pa njih su na Dedinju zvali peskari. Sašto peskari? Pa u brašno za vojsku stavljali su pesak. I umesto da taj završi u preki vojni sud, ovaj, pred zid, on je kupio pola Dedinja. Zašto? Pa zato što je lopina Nikola Pašić, zato što je lopina Aleksandar Karađorđević i onda oni kradu na Angro, pa ajde onda neka kradu svi. I onda to narod trpi, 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 trpi. Onda Aleksandar, koji je beše 34. opali vojnu diktaturu, pre svega zbog komunista, počisti ih. Ne, u stvari, ne znam da li to 30. Jeste, a 36. je u Marseju se nasmejao tamo. Počisti komuniste, ali preteknu. Dođe drug Tito iz Moskve, vamte, onamte. E, isto se desilo 1918. Ljudi išli preko Albanije, proboj Solunskog fronta, došao sa dve Karađorđeve, moj jedan deda Bora je došao sa dve Karađorđeve i prodao ih za dva džaka brašna, nekom koji će da se kiti, kao evo imam to, a nije ni omirisao ovaj fronta. E, i 1918. na prvim izborima, to ne znam da li znate, što bi se reklo u lokalu, u svim gradovima pobede komunisti. U Beogradu je pobedio Filip Filipović. I čovek dolazi, recimo, u ponedeljak na posao, njega čeka šef žandarmerije Maršićanin, kome ovaj Koštuničin Maršićanin, taj mu dođe, valjda, deda, pradeda, ne znam šta bi mogao da mu dođe. Čeka ga šef žandarmerije ispred gradonačelnikove kancelarije i kaže, pa niste ovde stvarno mislili da ćete da budete gradonačelnik. To se promenilo u Nišu, u Leskovcu, u svim većim gradovima su pobedili komunisti. E, pošto sad imamo veoma slično predkomunističko stanje, može to da se desi ponovo. Ja se zezam u ovoj moje burleski da će moj Alek da raspiše referendum za jednopartijski sistem. On ne bi od njega ni to iznenadilo. Možda nije trebalo mu dajem tu ideju. Jer on može, ja, da mene angažuje, kako da napišem obrazloženje za taj referendum. Rekao i braćo Srbi, dame i gospodo, građane i građanke, vidite ova opozicija, šta je, ništa, evo ovaj bije ovoga, kako se zove onaj, Rističević je ispred, ovo je ovo, to je Gama, to je Ološ, jedina stranka smo mi. Ako smo mi jedina, hajde da to legalizujemo. Referendum, ko je za to da u budući bude samo SNS? Ja se plašim da bi taj referendum uspeo. Ali ne daj Bože da uspe. Ali šta se onda, čim počinju te ideje oko jednopartijskog, i ono što ste me na početku pitali oko Bader-Majhova i tih čuda, oni su prethodnica. Prvo idu te grupe, tako bilo i u Rusiji, anarhističke grupe, Bakunin, ovo, ono, pa beže u Švajcarsku, pa ih ovi jure, pa je Lenin iz Švajcarske došao. Zašto je Švajcarska nekako centar komunizma? Kad pogledamo, evo, u to vreme je bila, evo i danas, lider Severne Koreje isto je došao iz Švajcarske. Ja poslaću o njemu. Odmah da odgovorim zašto Švajcarci su
onaj pametniji deo Srba. Jer, kad vi uđete u Cirih, u takozvani zemaljski muzej, ima velika mapa seobe naroda. I prethodnici Švajcaraca su retro-romani. I kad vi vidite da ta strelica ide iz Podunavlja, pljas u Švajcarsku. E, naravno, posle su došli Jevreji, čuda, ovo, ono, ali Srbi pravi su otišli gore. Kao što su se Šiptari sklonili gore. I kad vi planinarite po ovoj, kako se zove, Švajcarskoj, vi gore vidite sasvim jedan drugi svet, normalno, deru se ko Srbi, piju ko Srbi.